Ti da nekao najeba. Ajde, najebo krov. Nije najbolj krov, najbolj domaća. Ili čica. Domaća. Čega je? Sve ovo. Jesi ovo? Najnormalnije ovo je komšija, a? Najnormalnije kod komšija. Ajde. Bez pomuke kod komšija. Krov. Komšijac. Lidija. Gdje se vidi? U autu. Torcina auto, ovdje nam pa. Sad radi, ja? Došli kući ranije. Došli ranije, kod dana. Više nema ni kerova, ne? No? Ma ovdje. Samo ti. Potrkali. Čuvaj bašta. Čuvaj bašta. Ja mislim da su mi potrkali. Koja je ovo jedna, jel? Tak nešto. Još ti se malo puši tako. Ti 9. O, pola 9, tako. Gdje? Ako ja sad nisam ni vidio da si prošao. Pa, Tako nešto to. oni su ti oko Ne. pola 9. Možda sam se nešto zaradio kad nisam primetio. Znam ja šta ste radili, ajde. Šta, da mi zakaš? Aj. Porađao si se na WC šolji, a obrto opali. Ovo nije sigurno, brate, prva svuda, ha? Ajde. Kod muda. Ovo napiši jamaš kod muda. Koji je Kod suda. A to? O? Da, ne napišao sam donje vreme kod muda. Ima tako nešto. Vidio nema kod muda. Ja. I ovdje pada bahina. Pada od 3 korova, možda. Ja kurac djed boli za ovu kuću. Kojeg? Ovo, Što to ženik gleda? živi, roditelji umrli, sve mu ostavili. Ima kuću djeranje. Da. On ne znam, tam negdje u Srbiji, gore imam u selu nekom. Sam živi ko ono. Ima neko penče, mala motorka. Ima automatik. Ima neki autić. I dođe tako, bilazi kući ili jedno. Koga ima noc? A? Koga ima kuća? Ovo ima kuće na samo. Sračan, njegovi roditelji samo su čuvali pare i... Ja je glavo. Ništa ne radi. Ima i fokus. I krenemo na plavu grad. Proradit će ti kamen. Ajmo sve. Nije sve državni objekat. Da malo bolje ubrzamo proces kamena.
I misliš izbacivanje? To jeste. Izbacio ti ni izubalo i sve. Ne smije se da se... Moj vule legaj da spava. Kiša je padala. A ja sam prcao za njom. Pazi da te perdić ne pregam. Pa ideš me ti preglas nego i ko drugi. Ajde pokrenemo biznis. Jo. Kaki sad? A? Kaki sad? Pa izbacimo neke tezbe, neke promocije. Aj, udjelite 100 dinara za nas debile, brate. Jel to? Kad ovdje svaki ponedjeljak neko dođe na pijetu po nešto promo. Ti misliš da to stvarno daješ nekome, brate? Ja bi, sam tebi da. Rijetko je kome daješ to u dobrotvorne svrhe, brate. To još njima u ruke. Još je rođen. Moramo nekoliko sve spati. I upravo to ti držimo. Država proko tako koliko smo i mi, brate. Zato moramo biti mnogo jači od njih prokleti. Pada mrak. Oni nama daju jedan, mi tražimo 3. Jel? Ja. 2 podelimo. A ne boj se stavljati. Taj pobuni čitavu hordu, ali skoro ne kapije. A to ima husky. Pa to ima mnogo ovdje bijeli. Kako? Ja sam to zatvoren. E. Čekaj. A joj, ima i ovdje keru. Gdje? Ovo, Pa pušti. evo, evo. Ovo onda ako nije. I tu onda je otišao se. Otišao i on otkuće. To ne ludi Kesić. Moj kofić se drži i ne drži. To od pravet. Pitko. Ha? Pitko, brale koja je prodata na prvo. Doći kisloven. No. Je sad dobro? Dobar, a? I ovaj kamion se kurči. Misliš? To smo dobili na poklon. Kupili. Dobili na poklon, znači to na internetu, brate. Od te organizacije što ti piše na kamionu. Zaštita od životne sredine. Mile. Baš si smrad, nećeš da ne pogledaš. No tako da je. Ha? Što kažeš? Gostovali. Čemo još rano, jel? Dole. A kod Mrke? Mrka frka. Možda imamo 5000 € damo za otuda od autobusa. Hm? Damo za autobusa od 5000. Čekaj, Ovo je prvi. evo je radnja. Da? Evo koliko će biti radnja. Će ti jede mlijeko. A ja ga izgužio, da ne vrati. Prođemo. Sada da odemo. Misliš?
Neće nas pustiti niko. Nismo im nešto vidjeli. Nastavljamo. Ne znam, brate. Ima sad od 900 milijuna, a? Da? Ima od 900 milijuna. Ima još nije ove na putu. Koja je? Putu. Pa snimiti su. Sad. I moj druže, Beogradski. Moj mile, da spavam. Hoćeš da uđemo ovdje da vidimo kako, Neću. kako ti ga je držati. Idem do kuće. Šta mi veri kad ne znam šta treba. Ja možda kupim, ono ne valja. Sjećam se da sam stavio ključ sa 19 koji je opet bilo. Nije bilo opet po meni. A koji je pisao sve nešto? 40, 30, Šta? unutrašnji je. Ne piše ništa. Pisao je kad je bilo kupljeno. 2019. Kako je izbrate to. Ima dana. Ovako. Tako da je. Ćeš ti ići unutra, nećeš? Ja neću. Nije. Neš ni ti. Koji će ovamo, neće. Ajmo mi onda gore. Oko tebi. Kaže, a ne, će tebi vjerati. Tako. Sad ćemo ovom pored brige. Idemo ovom pored razne brige. Misliš? Oni idu tamo prema zgradi ili ovamo prema Ko? po Vispi? Pazi, ide auto. Oni ne pređemo, moram smisliti svoje. Kako je to? Nema i zadnjih svetala, nema starih. Možemo sam preći. Da ne liješ pogrešnu stranu. Pizit ćete auto. A, znam koja je. Znam koja je, to je elita. Firme snimam kad nekom da kežnik snimam. Tako.
Evo dobro vidi. Evo treba da opalim svetlo. No dobro. A? Kaže baš bilo restrikcije. Sve ništa ne pomoći. Isti kurs. Napravim teška restrikcija. A? Teška restrikcija. Duva vetra. Što je vam? Jaštić. Čekaj da ja... Evo. Ćemo da? Ćemo da? Nema svetla, brate. Što pizdi auto. Ovo mračna ulica, brate. Bolje u ponoći šetat nego ovako. Oko 6 lepila ima, brate. Kuća. Oko kuće. Nisam došao kuća.